o nekim mojim manama, ali ja vidim pozitivan osmeh na vašem licu. Znači, nisam ja vas kao građanina, kao čoveka uvredio time što sam ponekad i sam pravio greške, jer znate da ste ih i vi pravili. Možda je bilo ugašeno svetlo, možda vas niko nije vidio, možda ste bili sami tu gde se to desilo. Ja govorim o nivou javne komunikacije koje bi političar vašeg kalibra morao da ima. To ne možete demantiti. Pa da, ali tada sam bio opozicioni političar. I sada ste. A sada smo, ja mislim, veoma blizu. Mi pobeđujemo, ako ne na svim izborima u lokalnoj samoupravi, ali onda bar na svakom drugom takmičenju sad u Srbiji mi pobedimo. To je veoma blizu. Znate, kad pobedite na republičkom nivou, ne mora znači da možete da pobedite na lokalnom. Tamo je vlast uvek u prednosti. A mi njih pobedimo i kad izvedu. Evo danas u Kosovskoj Mitrovici imate bar 5 mašina koje asfaltiraju ulice. A mi ćemo da ih pobedimo. Znači, mi smo veoma blizu toga da budemo vlast, a po uticaju smo možda čak veći vlast. Pa vi vidite da i kad loše poteze Srbija napravi, pravi ih skriveno od očiju javnosti, jer postoji Srpska napredna stranka koja će odmah na to da ukaže. Ali jesam grešio. I uvek priznavao. I uvek se izvinio. Dobro, i to je ljudski. Grešite ljudski, isto kao što ljudski. Ne, mnogo je ljudski izviniti se. Mnogo je ljudski izviniti se. I ja priznajem. Imate u toj mojoj političkoj karijeri za ovih skoro 20 godina, imate tih 4-5 nečega što mi se non stop ponavlja. Non stop. Znači, ja znam kad dajem intervju danas za Beogradsku štampu, znam šta će da me pitaju na kraju, da bi to išlo na početak. Znam u televizijskim emisijama šta će da mi prebace, ali zamislite, ja nikad nisam imao neprijatnosti zbog toga od ljudi koje sam možda povredio. Zato što su shvatili da ja to ne vređam u stvari. To je pomalo bilo i čapkunstvo neko i Vuk Drašković, s njim sam... Ja govorim o današnjem tome. Sa Vukom sam fenomenalno razgovarao pre neki dan u Ruskoj ambasadi, iako sam rekao lošo za njega. Ali zaboravili ste kako je on loše rekao za mene u Skupštini. Ja to nikom ne pominjem, a rekao i on sa govornice. Samo što je to bio Vuk Drašković koga treba zaštititi, a ovo je Tomislav Nikolić koga treba zaustaviti i hoće da nam sruši Borisa Tadića. Ne, ja ne napotim. Ne mislim na vas. I kada sam otvorio ovakvu priču, ja govorim o Tomislavu Nikoliću koji doživljam kao ozbiljnog političara u Srbiji. I to je Tomislav Nikolić. Kao možda budućeg predsednika Republike, za kojem ovakva komunikacija, složite se, vjerojatno ne treba da ide uz njega. Mislim da uopšte to neću da uradim kao predsednik Republike. Pauza za reklame, ponovno sa studijom. Ponovno sa studiju ATB-a, Tomislav Nikolić, lider naprednjaka u Srbiji. Vi tvrdite da je narod vaše oružje, da želite rješavati probleme građana običnog čovjeka. To kažu svi koji se bave politikom, to govore svi koji traže narodno poverenje na izborima. Po čemu ste vi drugačiji od Borisa Tadića ili kod nas Milorada Dodika? Oni sigurno neće reći da neće da rješavaju probleme naroda. Svi to hoće, svi se to trude. Po čemu je to, Tomislav Nikolić, drugačiji? Pa mi smo drugačiji zato što kad kažemo narod je naše oružje, mi drugo i nemamo. Lako je onome sa vlasti da kaže narod je naše oružje, a da usput kontroliše sve medije i sav novac koji se u Srbiji troši da bi on postao slavan, popularan. Vi svaki dan možete da organizujete predsjedniku Republike ili predsjedniku vlade neku humanitarnu akciju da pokloni aparat iz budžeta, naravno. Aparat za dijalizu, neki ultrazvuk specijalni. Svakog dana može da bude u žiži javnosti, a da stanje u državi bude užasno loše. I da narod bude obmanut time da ima dobrog predsjednika koji je sve nabavio, sve uradio, sve doneo, sve doprineo, a u stvari da se živi jako loše. I šta sam ja tu mogao? Vrlo često sam bio pobeđivan na izborima. Jeste li me nekad čuli da se žalim? Jesam li nekog drugog osuđivao osim sebe? Ne, stisnemo zube, idemo dalje, čestitam onome na predsjedničkim izborima protiv predsjednika Republike koji je imao ceo svet uz sebe. Čak i Rusku federaciju s kojom je tada sklopljen energetski sporazum, dobio orden od predsjednika Putina, koga valjda svaki Srbin voli. Pa je razlika bila oko 60.000 glasova u 4.300.000 onih koji su izašli. Znači, ja imam neko oružje zbog koga mi građani Srbije veruju. Moj problem je bio odnos sa predstavnicima nacionalnih manjina. Njih su plašili mojom pobedom, pobedom stranke koju sam tada vodio. Ja danas imam sa njima izvanrednu komunikaciju. Danas oni ne mogu da kažu strah nas je ako pobedi Tomislav Nikolić. Nema razloga.
mi smo dočekani kao pravi partneri u Fidesu, u najvećoj mađarskoj partiji, koja je dva meseca posle toga pobedila dvotrećinskom većinom u Mađarskoj. Dogovarali se da napravimo bolji život u Vojvodini za Srbi i za Mađare. Dogovorili se da nam pomognu da ne napravimo greške koje su oni načinili kad su ulazili u Evropsku uniju, da iskoristimo prednosti, a ne samo da budemo, da bude ono negativno što nas čeka. Dogovorili se da nam pomognu da uđemo u Evropsku IPP grupu. To su predstavnici Mađarske koji brinu o mađarskom narodu u Vojvodini, za koje ne biste pre 2-3 godine mogli da kažete da će da podrže Tomislava Nikolića. Menjaju se Tomislav Nikolić, to smo konstatovali. Evidentno se mi. Menjaju se i Mađari. Dobro, sjede Mađari sa nam u studiju. Da li ste imali kontakt sa Vojislavom Šešeljem od kada je u Hašku? Od kada je on, od kada ste vi stupili ili isključeni iz Srpske radikalne stranke? Niste. Šta mislite o njegove haškoj sudbine? Pa, ajde, pustite me da govorim to pozitivno što mogu o njemu da kažem, pošto ne govorim... Da, želite da izađe. Pošto negativno ne govorim, ja sam iz Šumadije, ja sam njemu krstio dva unučeta, ja o njemu neću loše ništa da kažem. Ja mu želim da ne ponovi ono što je pokušavao meni, mojoj porodici, mojoj deci, da naše političke sudbine ne budu osnov za našu mržnju. Ja sam vodio njegov tim za odbranu i tom timu obezbedio sve što je trebalo. I da bilo zanimljivo, pre neki dan nudim jedan poslanik Srpske radikalne stranke da kupim knjigu Vojislava Šešelja, policijski dosije, 4 toma, 4 puta po 1000 dinara. I kaže, Tomo, ima tu i tebe kad su te pratili, presluškivali. Ja kažem, pa dobro, Filipe, je li to ona dokumentacija koju sam ja iščupao iz bije da bismo branili Vojislava Šešelja? On se okrene i ode. Znači, ja sam iščupao, pošto je bija dala Hagu, onda sam ja kao šef tima za odbranu imao pravo na sva dokumenta koje su dali Hagu, da li smo dobili sva ili nismo, ne znam. Ali sad se ta dokumenta koriste za štampanje knjiga Vojislava Šešelja. Čak se reklamira, kaže, knjiga je Vojislava Šešelja o Tomislavu Nikoliću. Dobro, nije važno. Znači, ja mu želim da se vrati odmah. I tu nema nikakve političke opasnosti po Srpsku naprednu stranku. On tu svoju stranku on vodi i sada. Vrlo često sa govornice se skida neko i kaže, zove me Šešelj, idem da vidim. Znači, svaki njihov potez je diktiran iz Haga, okrenuo se nekim novim ljudima u stranci koji uopšte ne znaju ni šta je stranka, menja politiku, ublažava politiku prema Evropskoj uniji, vjerojatno računajući da može se vratiti, ali šta imam s tim? Ja sam uložio u njegovu odbranu sve dok je hteo, sve što sam mogao, danas mu ne otežavam tu odbranu, ali me on danas ne interesuje.